snaga naroda. Nazad u emisiju bukvalno koja je odavno prošla i počela emisija kolosalno, ali ja kako najavljam ja po inerciji. Marko, tvoja emisija upravo počinje, a evo mi imamo i gosta. Imamo drago gosta Jasmina, to je tvoj... To je Lale Bojčić. Tvoj kolega i to čovjek... Kolega, moj glavni urednik, ja sam sad Mirna Kobovica. Lale, dobar dan, dobar dan. Inače, da me primetite. Moj dobri drug. Ja inače očekivao sam sada ovo izdavao da deratizaciju, dezinsekciju i dezinfekciju dođu da me uklone. Pošto si bio urednik, pošto si bio urednik, doveo si Jasminu u red, tako da sad ovaj priča... Uredio me sam. Da, u red radi disciplinu. U red radi disciplinu. I disciplinu kičme. Kičme. Ja. A, joj. Polako dolazi ono te godine kada je disciplina kičme jako... Ovaj, kaže, polako, ali nesigurno, borimo se za bolje malo sutra. Da, malo sutra jeste. I tako, ti si primetio, Lale, kako mi iskačemo iz sfere ove... Ne, ja sam vidio da vi odvraćate. Da. Odvraćamo ljude i ti si došao da kažeš... Najvažnije građanske dužnosti. Ja sam tamo sedeo. Jesi ti došao kao... Mene su drugovi iz ove službe poslali. Komiteja. Da malo načuli muši. Čekaj, pa vi ovaj satiričar... Ja čujem, kažem, nemoj da izlaziš. Ne izlazi, bojkotu. A ti tamo krenu da izađeš. Bojkotu i to. I ja kažem, pa čekaj. A šta, a ja? A ja... A da bi izašao, moraš da uđeš. Kratko sam vas slušao, niste me ubedili. Niste, ja ću... Morat ću češće da dolazim, a i ove drugove ću da zamolim da me češće puštaju. Mogu ti reći da je sve više drugova koji postaju pravi drugove. Ja idem, znaš, kaže on i meni, kaže, tamo će biti zanimljivo. I pamti. A reci mi, ti si nam... Pamti šta pričaju. Ti znaš, ti pratiš to, gde će biti najveća izlazno sad, kad su ovi izbori? U Kelebi. U Kelebi. Kelebi, to je mesna zajednica na granici prema Evropi. Tamo se beži, ja. Tamo. Nema Šentilja. Tu izdajemo Šentilja, nekad je na Šentilju. Ta se mesna zajednica uvek hvala da najvećom izlaznošću. Da, a ulaznost nam je zato sa svih strana. A ne možda izađeš... A na ulaznost se čeka i po 10 sati. Tolika je potreba da se izađe na izbore, da je Šentilj proradio. E, ne znam više šta da ti kažem. Lale, u pripremi je novi broj Ježa i o čemu ćemo... Jeste, evo, baš sam ga donao danas na USB-u. Na USB-u. Jeste, i tu ćemo malo da ga prilistamo. Znači, sad je jeftinije da se prode na USB-u nego na kioscima. Ne, ne, pa znaš šta? Imamo veći tiraž u USB-ima nego na primjerci. Pa tu ti kažem, jeftinije da se prode u win-winu nego na kioscima. Win-win, da, da, u win-winu, kao to kažem, distribucija. I tu, do duše, oni postavili Nintendo, znam ih ja, pokvaren su oni postavili Nintendo, prodaju kao nove USB-ove. Ali ne može da nam vrate Remitendu, pa mi preštampamo drugi na USB. Ili možemo i to. Ima ovih drugova, ima, u Ježu je stvarno dozvoljeno cvetanje svih cvetova. Da, to mi je malo priče proleće. I stiglo nas je i proleće. Mada su vam neke cvećke više kao iz Đulića u Velicu. Da. Djevići, valjda Djevići. Djevići uvijek. Od onih 15 i koliko, 10-15 milijardi evra, ovaj uspio da vrati samo Djuliće. Djuliće, da. A bio je onaj neki Dulić, sve će se... Šta je sve uzeo? Ali on je uveo. On je uveo. Dulić je uveo. Dulić i Dulić je uveo. Otišli uveli u Hrvatskoj. Čovječe, ipak krenulo je, znači. Krenulo je to sa tim vraćanjem. Još tih 15 milijardi da vrati. Da vrati i onda smo na konju ovom. Na kom konju? Na sebi. Dođi sebi. A vidiš, kaže, Vučić zloupotrebio Angelu Merkel, sirota bakice. Čekaj, ona je... Kako to misliš zloupotrebio? Pa, ona će, ja mislim... Vada je dobro upotrebio. Dobro upotrebio. Ne, zloupotrebio. Ona će se u sledećem spotu zvati kao učiteljica, kako se zvaša ona. Ajkula. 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 Učiteljica bibliotekarka. Pazi, čovjek ima učiteljicu Ajkulu. Ajkula. Čekaj, on je stvarno kao riba na suvom bio u školi. On u školi, da, sa tom Ajkulom. Strašno. Kao riba na suvom. Da, on je u stvari kao som u Beogradu na vodi. To je ta riba na suvom, da. Kamen temeljac u Beogradu na vodi. Evo, Vučića dočekali kao Tito u Novom Pazaru. Pa
normalno, pa ti to... Tita su jedva dočekali. Da, jedva su ga dočekali. Jedva su ga dočekali. Njega su jedva ispratili, ja. I još treba da ga čekaju. Sad, Tita su jedva ispratili, ja. O, dočekit ću. A on će da ga čekaju. A to je to značenje, znači. Aha. Dobro, kaže. A to su, ti mi prelistavamo sa štampom. Prelistavamo štampu. Ima štampe u Srbiji? Ima, samo što... Ima, nije slobodna. Nije slobodna. Pa to je bilo nekad u onom Sretenjskom ustavu, onaj član štampa, ono, nije, pečatnja. U Srbiji je slobodna. Pečatnja u Srbiji je slobodna. Aha. E, to više nije. Samo se urednici zatvaraju. Da, samo se urednici zatvaraju. Slobodna je da je. Jedino što u njoj piše samo o snajkama i o... Samo o snajkama. Znaš da Marko prati snajke? Ti gledaš snajke? Ne, nisam, to je to dobro. Divno, to radi... To je Milomir. To radi ovaj tandem Marić Karić. O, to je jedan moralni... Čuveni. Moralna vertikala. Gromade, moralne. Ne, kaže on jednom, kaže, moja malenkost. Ko kaže to? Ne znam ko je izgovorio. Iz neke skromnosti. Iz skromnosti, kaže, moja malenkost. Pa nije on i više od toga. Nije on i za centimetar više od toga. Ima metar i žilet, da. Ja, Bože, kako si to kompleksi što radi. Dobar je mali. Dobar je mali, dobra je zemlja što ga drži. Znaš li da je to babica mogla da udavi prilikom porođenja? Te babice se baš ogrešila ovaj narod. Te babice ne rade svoj posao. Ne rade. Otišao u Nemačku. O Nemačku sad tu, pa ne, babica, je, Angela ih je povela u Nemačku. Nekad je, bre, više babica kilovo dete, sad ne može kilovo dete se rodi, nema babica. Ne može kilovo dete, nema može čim. I vidiš, ovaj Angela to provale. Čekaj, šta radi ovaj glumac ovde? Kaže, glasam za Vučića, ostali su mrso... Mrso mudi, ovaj glumci znaju politiku, čovječ. Znaju politiku, kad oni dohvate politike... Ali ovaj je glaso i za Tadića, to je problem. Pa ne, znaš kako oni menjaju ovaj... kako zove, ko Maja, politička ko uverenja. Tako što uvek glasaju za aktuelnu vlast. Tako meni je uverenja. Stavno glasaju za aktuelnu vlast. I tako meni je uverenja. Nisu oni glupaci koji stavno... E sad, jedina ovaj nedostatak u toj priči, Lale, je što su stalno isti ovaj, na vlasti, znači, samo se zovu... Samo se zovu drugačije, jesu. Inače se sve istiđu. Da, da, i voli ih, narod i tako ih i zato ljudima pun čanak ovih... Čankolizac. E, znaš koji telefon koristi ovaj Čeda Jovanović? Koji? Fiksni. Fiksni, je? Fiksni, pa da. Redo. A Beli, je Beli? Beli, nema. Predačević. Beli, ja... Zato volimo Predačevića, zato što je Beli. Da sam ja protiv Beli. Ja samo crno pijem, ono, danas. Da, jesu, protiv Beli, imaš Garavić. Zato vole Predačević. Protiv Belog sam, Belog nije Predačević. Vole Belo, u mladenosti se naraš... A ovaj Čana kaže da će da da Kosovo, da nije on malo zakasnio, a? Kako što je, bre, pa... On se kasno kandidovao. Zašto on, bre, daje tuđe? Kako tuđe, pa to je njegov, to je ličko. Ličko? Ličko, to Kosovo. On će lički deo da da, te ostavštine njihove što oni razvlače. A on je ličanin, je? On je liko, to znaš, on se izborio za liku. Znači, on je Teslin zemljak? Teslin, istesao ga zemljak samo tako, na okruglo. Nije štedilo. Što ga Šešelj? Vidiš Šešelj kako to kaže. On je u stvari Lajnovićev kum. Lajnović, sećam se Lajnović. Koga su ubili dugi ispred za hotela Srbija. Ovde je imao ovaj Siniša Mali, a on je bio Siniša, ovaj Lajnović. Njega su zvali Dugi, a nosio je kratku devetku. A šta ćemo s ovim Hrvatima? Kako to moguće da... Šešelj, stvarno Vjekoslav Šešelj ili je to neki drugi? Ne, Vjekoslav, pa on je bre Srbin. Veliki sam. Kako možda ima ovo Vjekoslav ima kad je Srbin? Kako sam? Pa ne, stvarno. On je srca Srbije je došao čovjek. Iz srca, da, pa Sarajevo novo. Ljute, Bileće i Gacka. I one, kako zove, Međugorje, ono. Međugorje, da, to je ono... Tu ješ u Mojtu, Međugorje. Gde se gospa pojavlja. Asti gospe. Asti gospe. I kaže, Hrvati hoće rat sa Srbima. Da li stvarno misle da je ovaj narod toliko glup? Zašto bi Hrvati kidisali na brojno jačeg neprijatelja? Ne samo to, nego oni su već valjda pobedili jednom Srbe. A i u stvari pobedili, odnosno što bi ponavljali lekciju. Što bi lekciju, tako, i što bi dva put iste pobeđivali. Dva put iste, kada imaju tu. Kada imaju oni koga da imaju neprijatelje na svim stranama. Oni prvo moraju sebe da pobeđaju. E, a nisi to pitala Vale? Oni da bi se spasli, moraju prvo sebe da pobeđaju. Moraju sebe prvo, da. Nisi pitala Vale, da kako će Ameri i Rusi da se bore u svetskom ratu? Za Agrokor. Da, Agrokor, da. To kaže, treći svetski rat počinje. Treći svetski rat od Agrokora počinje. Boriće se... Od... Ideja. Da, ideja.
Pa da. Beograd je pun ideja. Beograd je pun ideja, da. I sad oni i žele, ali nisu imali ideju kako da ga počnu, taj trend. Obradovalo je ove srpske potrošače ova. Jesi primetio? Ove što dobijaju kod mene krompir u glavu. Samo jedna kasirka radi. Kasirka, ove druge, kaže, su kao ono, skoro sam pričala o onoj lepo ježevoj priči o savjesnim štamparima, štamparskim radnicima. A ono, pre rata što je bilo, savjesni. Što su odbili da štampaju one. Odbili da štampaju. Protiv, ide ono... Protiv druga Tita. Druga Tita, da. Da. Pa jeste to. To su savjesni. Savjesni štamp, to su oni bili su... Oni su bili najsavjesniji deo ove radničke klase. Radničke klase. I ovi sad se pojavili neki... Čekaj, šta će biti s tim Agrokorom, stvarno? Ne znam. Ja ne znam šta će sutra za ručak. Ako bude krenuo... Ne znam šta će sutra za ručak. Stvarno, da idemo onaj maci, glupi. Pa tamo smo se navikli na ovo, kupujmo hrvatsko domaće. Da, da, da. Kupujmo hrvatsko. Čekaj, to je ono iz Evrope, to su one deklaracije. Deklaracije, ima piše. Ono što ti piše, to ti je. Okaže, trojice danas ovo. Ne, ovde u ovim deklaracijama srpskim kao da tabloidi pišu te deklaracije. Nikad nije ono što piše. Tabloidi. Ako je kupujmo domaće, kupujmo hrvatsko. Da li to znači da ovde vladaju Hrvati? Ne, nego znači da je i hrvatsko-srpsko. Srpsko, pa da. I kupujmo domaće, a ne divlje. Ne divlje, nismo još podivljali. I hrvatsko je onda, ako je srpsko naše, onda je i hrvatsko naše. Naše. Naše, sve je naše. Svi smo naši, samo ja. E, na tim domaćim deklaracijama... Nas je malo previše. Nas to nas je manje, to nas je bre previše. To nas je sve više. To se bre više čovjek. Kako ti deliš ovo nagrađanje i narod ovu podelu? Što ovaj kaže na N1, kaže u Skupštini su predstavnici naroda, a Saša Janković kaže ne naroda, nego građana. Ja to rešavam tako što ne gleda N1. Ti samo Pink. Pink. I snajke. I snajke i molim te, nemoj bez parova da me ostavite. To su snajke, uparene su snajke. Kad se parovi pojavim, to vidi, ja vičem prvi, drugi, različno sam parove. To je... Volim parove, znaš šta? Volim na što noću da gledam. Nego lepo da jedeš. Lepo, znaš šta, unuke lepo smirim, dam im mleko, istuširam, stavim ih u krevet. I lepo kažem, deco, nemoj da mi ustaš više, da ide na parove, razmoj se. Parove. To je najbolje. Fin je parove. A vidi šta je muž i gospodin. A neko bi... Čekaj, ovo je, piše neko nešto o ovom našem detetu, Melani? Ništa. Ništa ću ti kada. Znaš što za... Naše dete, Melanija... Naše gore lišće, a? Naše srpkinja mala. A znaš šta bi bilo, ti znaš dobro šta bi bilo kad bi se razveo Trump. Pola Amerike bi pripalo Sloveniji. A pošto on Srbin, Trump, ostali deo... Ostali deo nama, i mi Slovenci bi se nekako dogovorili. A sem toga i mi smo kao sukcesori Jugoslavije. Sukcesori, mi nasleđujemo i ovo što je Melanija dobila. Naše dete. Naše dete. Naše dete, on nije Slovenka. Nije, pa Melanija... To je još i Slobodan Milošević rekao da smo oni sukcesori Jugoslavije. Zato smo jedini ostali Jugoslavije. Šta god da nam to znači. Dok nas nije Batić odvojio od Crne Gore. Crne Gore, da. A ja i to. Fino nam je. Kako je Lale ti ovako kao to? Gledaš na tu crnogorsku stvar? Ja na crnogorsku stvar gledam sa divljenjem. E kome se više diviš? Ajde, priznaj. Po opoziciji ili po... Ja kad vidim tako krupnu stvar, ja se uvijek... A ti se uvijek diviš, da. Daj, tu misliš na onu Acu Đukanu. Aco i onaj mali, kako daš. Milo i Acu, što se... Ali u brat ne zapošljamo. Blažo. A znaš zašto? Blažo je sin, Blažo je sin. I onda kaže, kad su mu kupili neki lokal tamo, pa kaže, idem onda i mali nešto se zabavlja. Znaš kad se ovome, kad je ovaj platio 500.000 ovaj... Marović, što je sad osuđen uslovno na 20 dana mandata. Na slobodu, osuđen na slobodu. Na 15 minuta strogo. Kaže, kad su ga pitali, pa čekaj čoveče, a pitali Mila, pa kako je moguće da plati 500.000 evra ovu, kako se zove, svadbu? 500.000 evra, kaže, to malo mnogo para. Kaže, u Crnu Goru je od uvijek bila tradicija da se otac malo isprsi kad mu se sve žene. Znaš zašto... Evala se isprsio. Zašto Arco i Milo nisu mogli u vojsku da idu u isto vreme? Zašto? Jedan je morao da ostane kući da je bio oca. To nije lepo, pa to je meni malo incestoidno. Pa zato što si rekao sad malo pa da je otac mora da se isprsi. Mi radimo za to. Ne, je to malo incestoidno. A mi radimo za to.
Crne Gore nema Edipovog kompleksa. Nema Crne Gore toga. E, znaš kako je nastao Edipov kompleks? Pa tako što je Sizif gurao onaj kamen zbrdo i kamen se stalno vraća i naiđe Edip. Ja, Sizife, kaže, što guraš taj kamen kad vidiš da se stalno vraća? E, kaže, Edipe, jebi si mate. I tako kompleks. Pa jeste. I tu kompleks po glavi. Eto kompleks. Kaže. Šta gledamo se? Jedini bolji kompleks od njega je onaj koji ima... Kako je Vuk ženi na računu plati u Americi 250.000. 650 ti ne vidiš, da? 650. Vidi kako smanja, vidi. Ne, to mi vidi, sve... Vidi, nego umanjuje se. Umanjuje se cifra. Umanjuje se cifra. Svest mi ne prihvata ovu cifru, 250.000 dolara. I šta sad ona s tom lovom? Šta je ona radila s tim parom? Možda je dala SMS posao za ovu bolesnu decu. Ne, možda je platila u fond Dragice Nikolić. E, to je. Znaš da će i dalmatinci glasaju za SPO. Znaš kako se nagodili... Priču i ja ti ga za Vuka. Znaš kako se nagodili ovaj... Kako se nagodili Vučić i Toma? Zagor. Znate kako se nagodili? Ne. Dogovorili se da Dragica ostane prva dama. Da. Kogod da povedi. Samo mi nju ne diraju. Dobro. Mora da ima... Lepo smo popričali. Hoću da nam odjaviš Emića. Doću da odjavim Emića. Marko, vreme je. Pa imamo je 2 minuta. Ko je ovaj Emić? Kako se zove Emića? Kolosalno. Kolosalno. Da. Krene bukvalno, završimo kolosalno. Mi uvek tako. Pa kolosalno, to je stvarno zanimljiva emisija. Doći opet. E, obavezno. Pa nemoj da me zovete, ja ću doći sam. Kao i sad, nenajavljeno, a? Biće nam drago, hvala. Bio je sa nama Radivoje Lale Bojčić, jedan od najčuvenijih humorista, ozbiljnih ljudi. Nije jedan od nego najčuveniji i najplodonosniji srpski humorist. Ko je uspeo i Jasminu Bukovu dovede u red? Taj, to je. Pazi, on je jedan najčuveniji, koga zna, zna. Ko zna, iako ne zna, ako se seti za dan, kad budu glasanje. Dobro, bezbednost. Hvala, ali još jednom dobro. Poštovani slušalci, evo Marko će da odjavi, ja samo poželim sve najbolje. Radivoje Lale Bojčić bio je naš gost, Save Ilić je tonski obradio ovu emisiju, obradio je ko njivu da obrađuje. Ko zna šta smo mi pričali, Save, to kad obradi. To znaju samo oni koji nas slušaju. Ne, ali ovo je išlo uživo. Jesa, ne znam zašto. Što mi niste upozorili, pa mi smo malo bili... Reći ćemo ti mi, pa sve lale. Mi smo malo bili komotni u ovoj treteraciji. Malo smo potrebili demokraciju. Ne, mi smo dobro upotrebili tu slobodu da... Da ne govorimo ništa. A rekao nam je Lale da mi mnogo pričamo o ovom radijskom programu. Dobro je što si... Kaže, demokratija stigla u naše selo, kaže, lekar, poštar i put, još se čekaju. Aj, čao. Hvala još jednom, čao, pozdrav svim slušalcima Snage naroda, laku noć svima, bye bye, do srede uveče u 8 sati, a Jasmina je sutra sa vama.